Pozdrav braću, dobrodošli u moj novi video. Danas tu igramo Minecraft, danas igramo preživljavanje epizoda 4, ja mislim. Danas ćemo da uradimo neke stvari u preživljavanju, ne znam ja ne sam šta, ali imam neke planove. Ali prije klipa da kažem samo veliki pozdrav za The Legend 27, tražio mi je pozdrav u prošlom Minecraft videu. Eto broću, veliki pozdrav za tebi, ja da ne dužim, nemoj video. Ok, evo nas video, ono već se smo načilo. Hop, evo mrake da ja zaspijem. Opet ovo mi je dole skočilo za mod. To ću gasiti jer mi smeta dok snimam. Hajmo mi sada u video. Evo ga konj. Jes ljudno. Ajde, hodaj. Gdje je taj, neću ja sad tu da pričam. Eho, ovako ćemo. Da vidimo šta imamo u čestu. Trebalo bi nam malo drva, ja mislim. Da, malo drva nam treba. Zato što sam planirao. Hajmo onda. Wow, vidite ovo ljudi koliko drva ovdje ima. To je sad od onog prošlog klipa sve naraslo. Dok nisam snimao. Inače, još ima kod vas, kako ste mi? 11 drva za sad imamo. Evo ga, ovo još nije izraslo. Evo ga, opet konj. Opa. Znači ljudi, evo sad ja ću da vam kažem, u ovoj epizodi ćemo da pravimo štalu. A gdje bih ja mogao napraviti štalu? Možda ovdje. Imamo u travi ovdje, kod sebe nemamo. Ajmo ovdje do kuće. U kući imamo travi. Imamo odlično. 48 travi. Ili drta. Ovo ćemo malo popuniti ovdje. Zbog životinja. Tako. Ovo je već napravljeno sad. Znači, treba nam ograda prvo. Neću da trošim, neću da možda trčim, jer tako trošim, tako trošim ove. Tako trošim, da vidim ali ovako ide ograda. Da, ovako ide. Treba će nam više stikla, puno više. I ova još. Tu. Ostao nam je jedan stikl ovdje da stavimo. Tu. Sada moramo opet malo drva da uzmemo. Ja mislim da je zasad previše drva. Da vidimo samo koliko će mi ovo ispasti. 4, tu 4 i tu 4. Imamo 24 ograde, ja mislim da je to sasvim dovoljno. Da, moramo napraviti i one... onaj ulaz. Da, evo. Tako. Znači, evo ovako će. To će nam biti ovdje. Imamo možda malo kamenja da prokopamo zemlje. Kamenja da prokopamo. Aha, niđe vezi. Treba nam samo jedan kamen. Ovako
blokove da napravimo. Kamenja da prokopamo zemlje. Beautiful. Bravo, Ahak. Ova sica ćemo ostaviti za čikene. Jer uzet ćemo čikene od sebe, ne. Imamo prijatno od njih. Malo ćemo još vamo kupati. Ja mislim da je ovo dovoljno. Samo da popunimo ove rupe ovdje. Bravo ga. Aha, da probuildari naći ljudi. Ovako, samo ćemo još ovdje dodati malo. Ovako ćemo. Znači, 3 puta 3, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 3, 5, 6. I evo ga. Mala farma. Ovo nam ne treba, ovo nam treba za to. Morat ćemo napraviti neki kao krov. Dajte malo zemlje. Moram još jedan blok da iskupam zemlje. Zemlje će nam uvijek trebati. Hop, izgubio sam se. Sada mi trebaju slabovi, da napravit ćemo 12 slabova. Jer hoću da napravim kao... da napravim kao da ide od ozgo prema dolu. Skontam na što mislim. Eh, tako što. Nemamo slabova. Moram sada baš puno slabova da napravim. Eh, 24 slaba, ja mislim da će biti dovoljno. Čak... hajde učimo vas. Ovako... još jedan samo dio. Evo ga jedan slab. Mogu ga dofati. E, uspio sam, odlično. Imamo drva. Eto, uzet ćemo malo drva.
15 lebova, to je taman, odlično. Znači, ovako. Hajmo sad ljudi u potragu za životinjama. Tražit ćemo, šta bi mogu tražiti, koje životinje. Hajde čikene ćemo tražiti. Dva čikene nam trebaju. Ili imamo li, nemamo ništa od navedenog. Čikeni. Ima li ovdje gdje uvezimo čikene? Oni ja ne znam. Ponio sam malo hrani, treba će nam. Dobar rudnik izgleda. Da, rudnik je, a ja bih trebao da idem da prespavam ubrzo. Nije još noć. Ima li vas tamo? Nema. Ne znam gdje su čikini. Efetka. Zaspali smo opet. Idemo sada da opet tražimo čikine. Šta sam na tom vidio bijelo? Čikini. Eno, čujem ih. Čuo sam negdje čikini. Čikini. Gdje si? Evo jedne. Ajde, ovdje sa mnom. Gdje su prijatelji? Ajde, uđi vamo. Što me to napretiš? E, halo. Idu. Ajde, prati me. Evo ga, prati. Dođu vam. Op. Ja malo upadnem u vodu. Jedna ih. Ajde, prati me. Ne, nemoj ići tamo. I, vidi šta imam. E, tu. Još malo i tu smo. Ajde, dođu vam. Tako je, eto ga. Prvi čikin je unutra. Znači, idemo sada po novi čikin da ga tražim. Još jedan, pa nek se njih dvoje spari. Ovdje sam ih negdje vidio. Mislim, ovu jednu sam uzao ovdje. Vjerovatno su i ostali. Čim je jednu tu i ostali. Ovo mi ne treba. Malo su ovdje čikini. Evo ih dvije. To. E, hajde, pratite. Hajde, pratite me. Odlično. Na rudnik, vamo idemo. Ne, stani. Hajde. Pratite me. Vidi. Dođi vamo, prati me.
Eto, hajde ti. Eto, tako. Možemo pratiti. Ono, ja sam dobro, to. Ne. Nemoj nigdje da ideš. Stani, dođi vam. Nemoj bježat. To, e sad mobija prati. Eno, ne vidim sad ništa radi. E, ajmo, blizu smo, još malo. Ne, gdje se otiš, ajde tu, ajde vam, ovam. Ajde još malo. Znači ljudi, hvala vam puno na gledanju. Mi ćemo se vidjeti u sljedećem videu. Do tada ostanite cool, ostanite pozitivni. Nemojte se ođate, da se bijete. I pozdrav.